Hoći ti onda na kraju kolone da ne ostane ni jedno dijete. A ja hoću naprijed. Malo snimim. To skijaši. Joj, vidjet ćete koliko je duga ova staza, ovo je ništa. Ozbiljno. Ma, znate koliko je duga. Ja patim. Idemo dalje. Joj, naš koliko ima ove staze. Nismo ni krenuli. Ej, ovdje ima jedna okuka opasna, pripazite se. Baš je strmo. Nismo ni napola. Vjeruj. Gledaj dole dok li trebamo sići. Čeka. Hajde nek ide. Stani jas prvi. Ima ovdje, budite oprezni. Nema, to je ta. Ali imamo još. Nismo još blizu.
Majko moja. Ja ga moram. Hoće da vas uskam ovdje. Djeco, ima još, da znate. Čekaj, da sad čekamo. Ima još. Ima neki dvorac. Ima, jas. Ima jedna strma, velika strmina sad. Ajde, idemo. Ajde. Čekaj. Idemo. Jesu svi došli? Nismo. Čekajmo ja sredinu. A doće oni, bar treba im. A ne, ovo je Arman. To je Zen. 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 A što je Zen usporio? Jao, vidite kako je moška. Svi smo. Zenča, banča u koru. Šta je bilo, Zenčo? Jel si težak ruksak? Možeš li? Ajde! Idemo. Ajde, lagano, lagano! Ma, predobri! E to je to! To je to, bravo šampioni, svaka čast!